Ovih dana imat ćemo tri događaja koje će ustavati Slobodna zona Pirot. Jedan je opšti mediteranska nedelja biznisa u Barceloni, a druga dva su izuzetno važna za nas. Jedan je bord direktora FEMOZE, najveće organizacije svetske slobodne zona, dok sutra popodne ćemo imati našu prezentaciju na biznis forumu koji se tiče slobodnih zona. Celu organizaciju prati i pod patronatom je Komore Barcelone. Kao predstavnik regionalne privredne komore Niša nosim pismo predsednika Komore Srbije Čadeža za predsednike Komore Barcelone, s kojima ćemo zajedno sa gostom našeg ambasadora, gospodina Danka Prokića, danas imati kod veoma viđenog i cenjenog predsednika Komore Barcelone. Razgovor će biti o saradnji koja je moguća između Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Niša i Regionalne komore Barcelona, to je komora Katalunja oblasti.